Lepo je kada neko deli svoje znanje, pa još kada je u vezi sa najvažnijim delom muzike, stvaranjem i njenim zapisivanjem u vreme, onda nije mala stvar po sredi. Pozdrav svima, ja sam Miloš Mihajlović, ton majstor i muzički producent. Dobrodošli u studio Blaze, mesto gde vaš zvuk dobija svoj identitet. Muzički producent, ton majstor i vloger svog znanja, Aka Pileća. Jel ti rekao nekad neko da si fac? Hvala ti, Kaća. A moram da ti kažem da si ti faca. Hvala ti na tome, to je jako lepo od tebe. To mi često kaže žena, neverovatno. Ali ona je isto faca i ja nju pozdravljam ovom prilikom sada. Ona je isto faca, tako samo face zapravo govore drugim da su face. Imaju, da kažem, imaju testise da kažu drugima da su face. To je ono što je važno. To je, faca je postala neka vrsta arhaizma, znaš. To sad malo, ljudi sad koriste neke druge izraze. I uzgred moram da se podsjetim, da stavim na listu stvari koje treba da uradim, da kažem desetoro faca da su face. Hvala ti. Pilećo, ti si čovek iza kulisa. Sve ono što ne rade ti neki mali patuljci, već uglavnom jedan čovek, jedan čovek. I desi se snimak pesme, ta-ta-ra-ta, i to onaj koji slušamo, gubimo se, živimo bre život. Bez muzike nema dana, tako, bez ton inženjera i muzičkog producenta nema pesme. Moram da te pitam, voliš li svoje zanimanje i jel zato kriv metal, ovih dana je nešto zarazan, ili je ozbiljna ljubav prema muzici posredi? Malo je reći da volim svoje zanimanje, zapravo ja njega obožavam i to možda može da se kaže da je malo. E sad, ko je kriv? Da, naravno, kriv je metal, ali kriv je jedna osoba iz mog detinjstva. Tamo vratit ćemo se recimo negdje u 1997. godinu, kad sam ja bio recimo četvrti razred osnovne škole, pa taj letnji raspust, ja sam visio u nekoj igraonici, na kraju moje zgrade se nalazila ta igraonica i tu je radio jedan momak, Bojan Križaj. Ja njega pozdravljam ovom prilikom i voleo bih da ga sretnem opet, zato što on je kriv za sve stvari koje su se posle događale. Naime, on je, vraćajući se kući, pošto kada on zatvara igraonicu, ja idem s njim nazad kući, prolazimo duž cele moje zgrade i on je stalno slušao neku muziku. Ja pitao sam se, šta sluša bre ovaj čovek? Rekao, daj, kažemo, neće ti se to dopasti, to je malo, znaš, to su ipak bile 90. godine, znaš koja se muzika je tada slušala. I u jednom trenutku on meni da muziku, kao, šta je ovo, kad sam čuo ono, kakav je bro zvuk, šta je ovo, nešto totalno novo. To je bio Ugly Kid Joe, kog sam, by the way, čuo tada i nikada više. Znači, neverovatno. I onda je on rekao, pa dobro, čekaj, doneću ja tebi nešto specijalno, i onda mi je donao Metalliku i Master of Puppets i tako u principu sve počelo. Vodiš vlog na kojem super pričaš, lako se upiju informacije, a sve su teme vezane za usnimavanje muzike. Dolaze interesantni ljudi, u stvari beležiš čitav jedan svet dešavanja u jednom muzičkom studiju, tvom muzičkom studiju Blaze. Jedinstvena priča kod nas definitivno. Koliko dugo vodiš vlog i jel oduzima to puno vremena? Sam blog vodim recimo dve godine, skoro dve godine, mada ideja datira, to je ideja stara, ono, preko deset godina. E sad, dugo je vremena trebalo da se ja zapravo pokrenem, jer dosta ima tu nekog perfekcionizma i težnji perfekcionizmu, dosta ima tu nekih strahova, dosta ima nekih, da kažem, prokrastinacija. I zapravo meni je ta vođenje vloga jedna terapeutska, ima terapeutsko neko dejstvo na mene, baš iz tog razloga što se suočavam sa nekim svojim, da kažem, strahovima, tugama, naprecima i tako dalje. Sam vlog po sebi ne oduzima mnogo vremena kada bi gledao ovako kao laik, znači gledaš sa strane, to je 5 minuta i neko misli, to je 5 minuta tvog posla, ali u principu tu ima mnogo nekih detalja, sitnica,
treba to pripremiti, treba to osmisliti, snimiti, postaviti svetlo, postaviti tako neke stvari, izmontirati na kraju, ubaciti titl, jer ja volim da to ima i, da kažem, i titl za neke ljude koji ne mogu da čitaju, ne mogu da slušaju, ne mogu da, ili ne čuju dobro. I onda to sve dok se završi prođe jedno veliko vreme, a da opet se vratimo na onaj perfekcionizam i one strahove silne i čuda, i teško se boriti sa time jednostavno. U tvom studiju se susreću svi likovi muzičkog zločina. Kompozitori, tekstopisci, studijski muzičari, pevači, ajde istinu na sunce. Iz dosadašnjih iskustva sa svima, da li postoji neka kategorija muzičara sa kojima je teže snimati? Ko je za saradnju najveći ego? Bubnjari su sigurno. Koga bih sad izdvojio? Ajde recimo da kažemo, sad mi ovako na prvu loptu padaju bubnjari. Oni stalno uzimaju, pomeraju ti mikrofone, nerviraju me, razumeš? Znači, to je strašno šta se radi. Mada, ima nešto još gore od toga, to gitaristi vole da rade. Znaš, na tonsku je tih, a na svirci razvali. Ono, pojača se na 11. Mada, dobro, basiste ne možemo njima da pričamo, oni ništa ni ne sviraju, tako da oni ne mogu ni da te nerviraju. Pevač je kategorija jedna koja ovako sad mi nešto izranja ovako iz podsvesti i deluje mi da on ume baš da mi pomeri onako živac, dovede devojku i onda devojka producira. Znaš, ne, pa šta si me, šta si došao kod mene, mislim, ne razumem, o čemu se radi. Mada, oni koji su definitivno najgori, to su klavijaturisti. Znaš šta, oni uzmu ovako, bukvalno, uzmu dve bubnjarske palice, kao da su uzmeli dve bubnjarske palice i stavili ih preko klavijature, znaš, sviraju bukvalno svim registrima, sviraju tamo od bas gitare, preko celog bubnja i vokala, pa do gore, do činela, mislim, katastrofa jedna. Šalim se, naravno, ne bi ovako smeo da pričam, čoveče, čak i da mislim. A mislim... Tvoje vrlo korisne vlog epizode su namenjene zapravo svim muzičarima, bendovima, audio inženjerima i muzičkim producentima, bilo da je muzika posao ili samo hobi. Šta ti kažu ljudi koji te prate? Ipak trudiš se, deliš svoje znanje sa drugima, nekom mlađenom producentu ili muzičaru, znači to o čemu se priča na tvom vlogu. Ljudima se generalno dopada to što ja radim i imaju samo reči hvale. U principu, moj cilj je bio da napravim nešto što će biti veoma korisno ljudima i što će imati neku vrednost za ljude. Kao šta bi Pileći iz 2005. godine mogao da poželi da se desi u njegovoj karijeri producentskoj, šta na pogledu, odnosno na polju edukacije može da se desi, da bi on bio u fazonu, wow, kako sam sad nešto novo saznao, wow, otvorila mi se treća čakra. Ti fazoni. Znači, to je bila ideja, vrednost i korist ljudima, i onda nekako ljudi to znaju da cene i veoma se zahvaljuju i tako dalje, i vode na piće i to, više ne plaćam nigde nikad piće. Čak mi i u prodavnici neke babe gledaju, kaže gledala sam pričaš o muzičkoj produkciji, ništa ne razumem, ali tako te je lepo slušati. Gledala sam razne epizode i naravno da ću sada pomenuti onu o pevanju, s obzirom da kao skromni poznavalac i veliki ljubitelj istog, moram da priznam da su veoma konstruktivni savjeti, pa posebno i oni, na primjer, oko zaraznih refrena kada govorimo o komponovanju, a posebno za tekst za koji si rekao da mora da se piše od srca srcu. Prelepo. Da li po osjećaju radiš aranžmane pesama, daješ li prostora da se desi nešto neočekivano, pa to sa nekim pravilima ili kako? Pravila su tu da bi se kršila. Šalim se, naravno, postoje naravno neka pravila koja dovode do nekih rezultata, ali u principu slušamo pesmu i šta kako pesma želi da se izmiksuje, kako želi pesma da se izaranžira, a opet naravno, aranžiranje to su kao već neke, moraju da mi odreše ruke članovi benda da bih mogao da se upetljam u aranžiranje, malo više. E sad,
kao što si rekla, neočekivane stvari, to je super za pesmu, zato što neočekivane stvari su, kao što im ime i kaže, neočekivane, i to je jako dobro, i onda, da kažem, usled takvih događaja, može da se izađe iz klišeja, da, znači, bukvalno možemo da stvorimo nešto novo, nešto što ne postoji, a to je u stvari i, da kažem, lepota muzike, ta igrarija, i konstantno neko, konstantna neka evolucija, mislim, u stvari nije reč o evoluciji, nego menjanje oblika i menjanje narativa. Zapravo pričanje priče. Na drugi način, malo noviji, to je to. Dolazi ti super ekipa na live sessione, a boga mi i ovako tek da se testira, na primer, Kemper pojačalo, takozvana Kemper blejca. Nedavno je baš bio Jeki, Milan Jejina, naš dobri drug, i jedač bubnjeva. Sve u svemu, dobro zezanje i puno rada uz vašu motivacionu pojačaj žene i piće, niko nije rekao jednom ostariće. Pozdrav ovom prilikom za Jekija. On je faca. Ne znam da li je bio u faci, ali on je faca. Eto, to je prvi čovjek kome sam to rekao. Posle, prvi sa liste. Pojačaj i žene i piće, niko nije mislio jednom ostariće. To je rekao jedan najveći roker među narodnjacima, neću da ga imenujem, sad nije ni važno, ovo je rock radio. A, to je jedna ozbiljna filozofija po sredi, živeti život u ovom trenutku i ne opterećivati se nekim nebitnim stvarima, to je neki moj moto, trudim se, a opet bitan je i za dobru atmosferu. E sad, moram da spomenem da taj Kemperica Bleja, ta Kemperica Bleja je bila veoma lepo jedno druženje gde je bilo mnogo gitarista, i sad neko će doći i reći kao gitaristi su egomanijaci ovo ono, ali u principu tu je takva atmosfera bila da to ja nisam mogu da verujem. Znači, prelepo jedno druženje. Ideja je da se okupimo, učimo, razmenjujemo mišljenja, probamo neke stvari, nešto novo naučimo. Ja sam mnogo stvari naučio to veče. I ideja je da se takve večeri prave u buduće, ne vezano samo za Kempericu, nego za neke druge stvari. Pričamo o produkciji, pričamo o muzici, pričamo o muzičkoj sceni, ali o tom potom. Možda i neki podcast i tako nešto. Videćemo. Uglavnom, najvažnije je da atmosfera bude lepa i na snimanju, a nekako ovde u studiju, da bi se sve uradilo najbolje što se može i da bi se izvuko maksimum, i to je nekako moj cilj i moja ideja, i osjećam, da kažem, neku obavezu da ja moram da budem taj krojač atmosfere, bar ovde u ovom mestu gde, na mestu gde vaš zvuk dobija svoj identitet. Da li ima neka vrsta muzike u kojoj se baš osjećaš udobno da je radiš? Ono, miksaš zatvorenih očiju, znaš koji zvuk hoćeš tačno, koja frekvenca, koja boja atmosfere u pesmi. Ovako, muzička produkcija predstavlja igrarije za mlade i starije, i cilj je da se, znači, to dete u meni i u muzičarima igra i čačka, dok odrasli producent nadzire. Znači, on se bavi selekcijom, odabirom, odlukama. On donosi odluke, to je proces donošenja odluka. E sad, ja se trudim da ne ulazim u zonu komfora i stalno se igram kako mogu da garantujem bendu identitet koji mu stalno obećavam iz epizode u epizodu, jer je meni identitet jako važan. To je nešto pomoću čega, odnosno po čemu vas ljudi prepoznaju, tako i sa bendovima. Naravno da će svi bendovi imati sličan pečat, jer sam ja neko ko se bavi muzičkom produkcijom na ovaj način, ovako miksujem, ovako snimam, to su često slične neke stvari, ali ideja je da napravimo nešto što zvuči malo drugačije od onoga što ja radim, ali i od onoga što imamo na tržištu, što se kaže. A trudim se da ne upadnem u tu zamku, da stalno radim na isti način, tako da stalno nešto menjam, stalno menjam neki proces. I zapravo, da sad ne bih izbegao tvoje pitanje, rock i metal, pošto odgovaraju mom senzibilitetu, jel tako, ovo je rock radio, znači, rock i metal imaju neku vrstu terapeutskog delovanja, dejstva na mene, i to je nešto gde se najbolje osjećam, ali opet se trudim da se igram, stalno se igram.
To je ono neprestano Lego kockice u kompjuteru. Koliko je otprilike potrebno da se jedna pesma desi od komponovanja do izlaska u svet? Koliko vremena potrošiš za ceo krug u snimavanje, miksanje, masterovanje? Koliko je vremena potrebno? E, sada imamo novu priču. Baš pred novu godinu zove me Kriki iz Mortal Kombata. Zapravo ne zove me on, nego on je bio, ovde smo završavali neke dve njihove pesme koje još nisu izašle i kaže, pala mi neka ideja na pamet, šta misliš o tome? I kreće da je svira na akustari i kreće da peva i ono, mene pogodila pesma, ono, znači, kaže mu, čoveče, ti si totalni ludak ako ne budeš ovo izbacio. Ali poenta priče je što je pesma o novoj godini i tako dalje i to je baš dobar datum za izbacivanje pesme i kaže on, ali da, ali imamo 10 dana, da li možemo mi to završimo ili 7 dana, nije važno. Ja kažem, samo da završim neki posliće i možemo, što se mene tiče, jedan dan snimimo, drugi dan miksujemo, treći dan, kaže, ali da, moramo da radimo i spot, ovo ono, i ništa, tako je bilo. Bukvalno jedan dan su oni otišli, uradili probu, malo uvežbali pesmu, predstavim im je pesmu na probi, drugi dan su ušli u studio, treći dan smo imali već sve snimljeno, možda smo neke vokale dosnimavali, ono, ja sam mogu već da krenem da miksujem, izmiksovao sam pesmu i onda su ovde isto u studiju su snimili čak i spot i bukvalno za nedelju dana, za desetak dana do nedelju dana je bila pesma gotova od ideje do realizacije, znači od ideje do spota, eto. Tako da toliko, u principu 20 radnih sati je potrebno da se pesma usnimi, izedituje, izmasteruje i izmiksuje, pardon, premasteringa, da. Čoveče, ne znam ono što radim svaki dan, joj Bože. Pileća, ti kao svedok u snimavanja autorske muzike, možeš da nam kažeš po najbolje, postoji li scena u ovo dobu u našoj zemlji? Ima li dobrih pesama, kompozitora, svirača, talentovanih, predanih ljudi? Baš si lepo to rekla, jeste, ja sam svedok nastajanja veoma lepih priča ovde u studiju Blaze, veoma talentovani ljudi izvode sve te priče, komponuju i tako dalje. Čini mi se da te uradimo mnogo toga dobro, a onda se nešto desi kada te pesme napuste studio, onda tu postoje neke karike, neki koraci koji kao da nedostaju. Znači mi smo nešto snimili, a sada tu postoje određeni koraci koji treba da uslede posle snimanja, znači koji se prvenstveno tiču promocije i da kažem izvođenje tih pesama uživo i pred ljudima i prezentacije te muzike jednostavno. Mislim, evo, vi možete da pomognete, vi ste radio, možete više da puštate domaće bendove, da pomognete nekim možda mlađim bendovima, ima dosta kvalitetnih bendova zaista. Znači, U muzičkoj industriji fale neke karike, a opet s druge strane ima malo i do bendova, znaš, ima malo je upornosti, malo je upornih ljudi, teško da će neko da istraje, da prođe taj dug put pre nego što odustane. A onda neko će doći i reći posle određenog vremena, pa to se, znaš, ne isplati, a onda se postavlja pitanje, ako težiš nekoj vrsti isplate, onda treba da razmisliš da li je tvoj motiv za bavljanje muzikom zdrav, da li je to ljubav prema muzici, da li je to ljubav prema zapravo putu muziciranja, odnosno ili je to ljubav prema lovi. Znači, a lova ne dolazi tako lako u muzici i nije nešto što sme da bude primaran faktor. Krvav je to, što bi moja majka rekla, krvav je to novac, krvav je to posao. Zapravo, krvav je to posao, da. Ima scene, ali se nešto fale neki elementi scene. Znači, scena nije savršena i nije kompletna. Fale tu još neke stvari. Ajde sada na keca. Na koji album ili pesmu si najviše ponosan kada je čuješ, a koja je došla iz tvoje plamene kujne, studija Blaze? Sad me stavljaš na teške muke, zato što to je ono pitanje koje dete više voliš. Na mnoge pesme sam ponosan, ali evo ima jedna priča koja mora da se ispriča. Znači, vraćamo se u 2001. 2. 3. godinu, novogodišnje raspoloženje, dolazimo kod moje tetke, tamo je sestra moja i Jasna, ja nju pozdravljam ovom prilikom, ona je isto faca, neverovatna, pušta mi
Full Control od Iceburna i kao kaže, evo ti disk, kao poklanjam ti zato što to je mnogo, mnogo je to veliko prženje za mene, mnogo je heavy što se kaže, a znam da ti voliš heavy, a volim i voleo sam i tako ja uzmem Iceburn i otkrijem Iceburn, otkrio sam ja njih i ranije, naš, one kako se zove, one ranije Dog Life i ostale albume, ali ovo je bilo nešto totalno neko ludilo kad sam čuo Full Control, bukvalno sam odlepio. I tako prolaze godine, pa malo ja sviram gitaru, mislim sve vreme sviram gitaru, pa onda krenem da radim u SKC-u kao tonac. I onda 2012. ili 11. ili 13. tako nešto, Iceburn Reunion, Đura sa ton majstorstva i sa miksete prelazi na gitaru, a ja zasedam za mixpult. I tako mi radimo, sviramo, i snimaju se nove pesme i ja predložim jednu trutku, pošto Studio Blaze je bio aktivan od 2009. godine. Kažem, ajde da snimamo neku pesmu. Znači, nisam bio baš ljubitelj estetike zvuka Iceburn, rekao, imam ja neku zamisao kako bih ja to voleo da čujem, jako poštujem produkciju koju su imali do tada, jako je dobra produkcija, samo što meni estetika lično iz mix ugla nije iz ugla nekog ko miksuje to, nije baš odgovarala. Što se kaže, ajmo da snimamo pesmu u Blaze-u, ja častim. I tako nastade Sudden Fall. Zašto je ovo priča meni važna? Zato što sam, da kažem, iz ugla fana benda počeo da radim sa njima i to je kao nešto što nisam mogao ni da sanjam. Iz vremena kada moja ideja o bavljenju muzičkom produkcijom nije bila ni u testisima, što se kaže, ono, Ćaletovim testisima. E, od tada sam slušao taj bend i onda u jednom trenutku ja se bavim muzičkom produkcijom i snimam taj bend. To je bilo ono neverovatno za mene. Samo mi još fali sad Metallica da se pojavi i kao da neki moj omiljeni metal bend da se desi kao, izedituju Larsove noge malo, ajde, kao, samo da mi nešto daju i ono, kao, fazon mogu da idem da zakupim grobno mesto.